put od Knjaževca ka Nišu preko Tresibabe dobija na više deonica novi sloj asfalta. Radovi se izvode u okviru redovnog održavanja puteva javnog preduzeća Putevi Srbije, a vrednost je oko 40 miliona dinara. Vožnja tim delom državnog puta biće mnogo lakša i bezbednija. Izvode se radovi na izradi habajućeg sloja na više deonica na ovom putu u ukupnoj dužini od oko 5 km. Habajući sloj znači od asfalt betona. Nakon završetka ovih radova, asfaltnih radova, biće obnovljena i horizontalna signalizacija, biće zamenjena, ima na dosta mesta ove oštećene elastične ograde i iza toga biće obnovljena i vertikalna saobraćajna signalizacija. Izvođač radova je preduzeće za puteve Zaječar Štrabak. Iako trenutni vremenski uslovi ne pogoduju ni ljudima, ni mehanizaciji, idealni su za dobijanje kvalitetnog asfaltnog sloja. Prave se određene pauze u toku dana, da se odmore radnici, da se odmore mašine, ali čista druga suprotnost. Najbitnija stvar što je ovo vreme vrlo pogoduje i vrlo je dobro za ovu vrstu rada, u stvari za presvlačenje i radom sa asfaltom, koji voli temperaturu i onda dobije se najbolji kvalitet. Ako nas je temperatura preko 60 stepeni u kabinama, veoma teško izdržavamo, ali radimo koliko možemo. Sporije se hladi asfalt, bolje se dobija zbijenost, zgaženost i to, ali ne prija nama koliko njemu. Radovi bi trebalo da budu završeni do 15. avgusta. Za vreme trajanja radova saobraćaj neće biti obustavljen. Vozila se naizmenično propuštaju na deonicama gde su radovi u toku u periodu od 8 do 20 časova. Putari poručuju vozačima da poštuju saobraćajnu signalizaciju.